E, čitala sam, brate, Južnu Srbiju, pa mogu da probam i Crnu Goru. Ne znam kako će da mi uspe, jer Crnogorci uvek imaju prigovor da to, da lepo ne čitamo, ali zato i oni kad imitiraju nas, i oni isto greše, pa se ja ne ljutim. A ovde sam našla ovo nešto od pre 100 godina. Da li je istina, da li nije istina, ne znam, ali meni je komično. Jesen na Cetinju, zadatak Radenčević Slavena sa Cetinja, učenika 603 pismeni i dobio ocenu 1. A Slaven kaže ovako: počela je jesen u našem gradu. Umrlo je više ljudi kao i u svakoj jeseni. Meni ih je žao, ali Živko Orlandiću baš i nije. On često kaže da tako mora i treba. A kad mu je brata maska gađala među rogove, nije tako mislio. Domaći se spremaju zimnicu, ja sam srećan. Grad je pun lišća, a tata kaže da bi svećari trebali da idu u kurac, jer je već sreća jesen kako ništa ne rade. Od ove jeseni nam strašno faljeva struja u kuću, pa mama kaže za elektrodistributere da su jedna govna, a nije mislila na tom načinu kad nam je kuća bila puna struje. Ove jeseni i ja sam, kao i mnogi drugi, smo se zaljubili u istu curu. To je mala otpašenoga Vera. Ja je zovem Vjera, jer me stid da se odvajam od društva. I ove jeseni ptice su pošle na jugu. Rode i vrapci i slavuji su ostali. Meni ih je žao, jer su one male i nezaštićene, pa bi mnogi mangupi mogli biti ubiti i biti ubiti namrtvo. Đed kaže da su oni ptičiji proletarijat, a nije tako mislio kad nam se roda poslala na fiću, pa se slupo kod Spadjerskog vrha. Đed je tada slomio nogu, a tu rodu je ubio ujak Vlado, 2 dana poslije golijama rukama. On kaže da se branila ka čovjek. Meni je bilo žao. A žao mi je i Đeda, koji je slomio nogu, ali mi je žalije rodu, jer je Đed živ, a roda ne. A mislim da bi rodi bilo milije da je ujak Vlado slomio nogu, a da je ona ubila Đeda pod Špadirski vrh. Mada bi meni bilo mrznije. Ja isto mislim da bi najbolje bilo da se ujak Vlado postra Đedu na fiću i da ga je Đed ubio sjekirom, kao što je htio babu jedanput, a da se roda ne miješa. To je radi toga što me ujak Vlado rak gajzio, šljepio u glavu kad sam prnuo pred direktorom oboda, pa ga je bilo stid od mene. Od kad je ubio rodu, još mi je mrzniji. A brato tetke mi Vojo, ka svake jeseni kupio petarde kod Paljevića u Donje Polje. Oni nemaju para za ljeba, pa prodaju petarde, a meni ih je žao. Baba kaže da su dobri ljudi, a nije tako mislila kad su joj zapalili garažu, gde je Đed i njegovi penzioneri igrao firciku pare. Jesen mi je još drag radi strika Želja, što dolazi iz Broda. On je bogat čovjek i dosta je zgodan. Svaki put sa Broda dovede novu strinu. Poslije ih mi teško izbacimo iz kuće. Neđo kaže da te žene šiljemo kod njega, jer mu ih je žao da se svade s majkom po vaš dan. Nije tako mislio kad mu je na kocku u pećinu pusti 3 plate pa i je u našu kuću. Ne znam šta bi još pisao jeseni, još sem da je volim. Njeni plodovi nama djeci daju vitamine da bismo porasli. Srce moje, da li je ovo istina ili nije, ali sladak je tekst.